naši prethodnici i dan danas govore, sada na sreću u opoziciji, kažu da je to ambiciozno. Moje mišljenje je i stav moje stranke i koalicije da je to bolesno ambiciozno, nije zasnovano na realnosti. Imamo budžet iz 2014. budžet iz 2013. budžet iz 2012. To je ostalo mrtvo slovo na papiru kada su oni radili budžet za 2015. godinu. Nisu uzeli realno da sagledaju prihode, da vide šta je ono realno normalno što može u 2015. godini da se očekuje da uđe, bukvalno rečeno, da uđe u budžet opštine Dimitrovgrad. Mi ćemo ove godine, mi kažemo 800 miliona, to nije realno, nije normalno i sve je planirano da se finansira iz tekućih prihoda i kada bi tome pribegli, verovatno bi došli u situaciju da zadužujemo opštinu. To nam nije namera. Nema šanse. Zadatak naše koalicije jeste da obezbedimo neophodnu tekuću likvidnost budžeta, da vršimo jednostavno neke rezove, da vidimo šta ono nije prioritet, da odmah u startu skinemo. Već sam rekao, kada su socijalna davanja u pitanju, tu neće biti značajnijih korekcija, možda će biti drugačija preraspodela. Jednostavno, a odgovorna opštinska vlast ne sme sebi da dozvoli luksuz da uzme 200 ili 300 miliona kredita, preračunajte to u evrima, to je 2,5 miliona. Izgleda da je to bio cilj, ove razlike između 500 realnog i 800 izgleda da je odgovorno, odgovorno tvrdim da to jeste bio cilj i to bi rešilo ovu godinu koja će verovatno da bude izborna. A posle, pitanje je posle. Znate kako, ja i moj kolega Mančev i drugi škole Dragan, mi smo 78. godište, imamo 37 godine i mi planiramo u Dimitrovgradu da živimo još dugo, dugo. Još jedno 50 najmanje. A dobro, koliko bude, ali ne planiramo da odemo i onog dana kad budemo odlazili sa vlasti, želimo da se povučemo časno i čistog obraza, a ne da ostavimo opštinu u dugovima, jer nismo tako navikli. Možda u izvršnoj vlasti smo možda novi. Pre svega ja, dobro, Dragan je u skupštinskom delu, ali mi isto tako pomaš. Nismo do sada bili direktori niti nekog manjinskog medija, niti fonda za izgradnju puteva. Nismo imamo nikakve repove iza sebi, apsolutno nemamo nikakav problem da iz priče izađemo bez ikakvih repova. Nismo navikli da pravimo repove kad se povučemo sa određene funkcije i da to građanima ostavljaju posle da oni to rešavaju kako znaju, umeju, nema ništa toga. Obezbedit ćemo tekuću likvidnost budžeta na realnom nivou od 500 miliona dinara, možda koji je milion više, koji je milion manje. Biće sredstava za ono što je najvažnije za opštinu. Vi ste sad u pripremi rebalansa budžeta. Ja bih to nazvao drugačije. U pripremi krenule, evo ga, treći mesec, vi ste u pripremi novog budžeta. Da. Kako ćete ga zvati? Rebalans budžeta ili... Rebalans budžeta. Kada imate, nemate stabilnost, da kažem, nije vam ujednačena prihodna i rashodna strana, onda morate da pribegnete rebalansu budžeta, pošto ste spomenuli Evropsku uniju, samo verovatno imate podatak da u sređenim zemljama Evropske unije rebalans budžeta nije česta stvar. Apsolutno. Kada dođe do rebalansa budžeta, obično pada vlada. Međutim, to je kod nas... Kod nas svaka 2-3 meseca. Kod nas i uobičajeno. Kod nas budžet kao jedan od osnovnih dokumenata u lokalnoj samoupravi postoji kao nekakav slobodni sastav gde možete da napravite nekakav spisak želja bez realnog objašnjenja. Ja sam rekao, ne rebalans, nego rebalanse budžeta ćemo u ovoj godini imati. Mi smo sve javne nabavke u razgovoru, da, tako je. Nažalost je tako, da. Ali je tako. Mi smo sve javne nabavke u većim javnim preduzećima stopirali, ono što nije neophodno, ono što se ne tiče tekućeg poslovanja, tako da u ovom trenutku, danas, sutra, rebalans nije potreban. Zato što smo direktorima rekli, ljudi, ne možete da planirate da raspisujete javnu nabavku za novi automobil, pa vlada premijera Vučića je odlučila da proda neke automobile. Nije odgovorno, ajde, pustimo vladu, nije odgovorno prema sugrađanima. Imamo veliki broj nezaposlenih, imamo 1000 problema, nećemo da kupujemo nova kola i uopšte nije bila planirana javna nabavka novog automobila i to smo stopirali na 2.200.000-300.000 i to je stopirano. Tako da u ovom trenutku vrlo ozbiljno pristupamo prvom rebalansu budžeta i ja se nadam u narednih mesec do meseci i po dana imat ćemo predlog, daćemo predlog skupštini sa opštinskog veća i bit će usvojen. Verovatno septembra meseca ići ćemo i u drugi rebalans. Znate, izvinite samo što da kažem. Znate o čemu se radi? Nije tu nikakva skrivena želja ni neozbiljnost, ali imate situaciju da neka stara dugovanja dolaze na naplatu, uradite vi lepo primopredaju vlasti sa vašim prethodnikom.
ali to je trenutno nekakvo knjigovodstveno stanje, nemate mnoge račune koji će da dođu na naplatu, nemate mnoge sudske presude koje, hajde tako da kažem, mene su iznenadile. Mislim da nije bilo potrebe da se sa nekim ljudima ili sa nekim firmama sporimo, ali dobro, to je tako.